До вибудови централного пошорења за преробок од рутних водок у Вербаша, Европска унија уложила 15,1 милион евра. Капацитет му 120 тисјачи еквиваленти. Це значи, že ще муша прикапчат шитски граждање, котри ње прикапчани на канализацију, že бише обезпечело оптималне хаснување и оправдала вибудов того пошорења. Kapacitet ovog postrojenja je 120.000 ekvivalenata i ovo je jedan korak koji treba uraditi, jedan važan korak koji treba uraditi pre čišćenja velikog bačkog kanala u dužini od 6 km koji prolazi kroz Vrbas. Потераз до објекта убудовани 10.000 кубни метери бетону и коло 1300 тони арматури. За тераз цалком вибудовани биологини базен и секундарне пошорење за ушедовање мулју. У цеку прехварки меѓу представниками локалне власти и власниками фабриков жебише и вони прикапчали на пошорење. Bez prikopčavanja tih velikih giganata koji su do sada bili veliki zagađivači našeg kanala, sav posao je besmislen, jer oni će ubacivati oko pola količine potrebne vode da bi ovo postrojenje funkcionisalo. Закончење работов на тим објекту очекуваше концом того року.